bih čestitao gostujući ekipi na pobedi. Mislim da je zasluženo što i rezultat govori. Ušli su mirnije, spremniji su, ušli mirne glave, što kažu, ušli su u ovu utakmicu koja je mnogo značila i njima i nama. Oni su trenutno na prvoj, prvi su na tabeli i sad su ovom pobedom su to, da kažem, i overili. Mi smo ušli mnogo nervozno, što se videlo, do 15. minuta mi smo postigli samo jedan gol, što ja ne pamtim da se nekad nama desilo. Ušli smo nervozno u meč, onda smo isprovocirani od strane gostujućeg igrača. Dosta smo nervozni, znači bili, omašili smo, ja znam, 7-8 zicera, omašili smo 20 merca. Pokušali smo to da ispravimo u drugom poluvremenu, ali čvrsta ekipa je dokazala da je trenutno bolje od nas i jačom igrom i odbranom su uspeli da odole svim našim pritiscima.